Moje ime je Andrić, Darko Andrić. Nisu svi isti. Pod zastavom Srpske, za jedinstvo i pobjedu Srpske. Idemo! Jako je važno da biramo ljude koji se bave različitim stvarima u životu, koji su prošli mnogo toga i samostalni sa svojim prijateljima. Iz tog razloga nije svejedno za koga glasamo. Trebamo birati one koji mogu da razumiju i sve ostale. Na vama je da procijenite da li sam ja jedan od tih. Evo imate priliku da vidite i ljepote Drine uz upoznavanje i mene. Mislim da je jako bitno da o svakome čujemo po nešto, šta on govori i misli, kakve stavove ima. Lako je svima prepisati ili copy-paste čuveni napraviti na stranicama, staviti malo lijepih fotografija, slikati se sa Dodikom i Željkom i to su već preduslovi za privlačenje pažnje. Ali je jako važno da znamo kakva je ta osoba, kakav je karakter, kakve ima stavove i što je najbitnije, koliko razumije drugih.